Ovo je pesma za tvoja usta od višanja i pogled crni. Zavoli me dok jesen duva u pijane mehove. Ja umem u svakoj kapiji da napravim juni i nemam obične sreće i nemam obične grehove. Podelit ću sa tobom sve bolesti i sva zdravlja. Zavoli moju priliku što se te tura niz dan. Sutra nas mogu sresti ponori ili uzglavlja, svejedno. Lepo je nemati plan. Lepo je ne biti ni činovnik, ni doktor. Uputi telegram mome ocu. Postoji tužna divota. Vaš sin ne ume ljude da spašava od smrti. On, znate, spašava od života. Zavoli trag moga osmeha na rubu čaše, na cigareti i blatnjav hod duž ulica koje sigurno nekuda vode. Bićemo suviše voljeni ili suviše prokleti. Budi uz mene kad odem.